Nalazimo se u malo drugačijem okruženju, ali to je zato što je pala kiša, mada nas kiša ne može zaustaviti da nastavimo da se zezamo, jer ćemo uskoro slušati Breskvici nastup. Hello, kako si? Pa dobro sam sad, potrudila sam se da budem dobro za ovaj nastup, tako da hvala na pitanju. Kako si ti? Ja sam dobro. Kaži nam, koliko si dugo spremala nastup? Pa iskreno mislim da nekih 2 mjeseca. Otprilike da je sve onako od početka i koreografije i ono odabir pesama i sve mislim da je trajalo otprilike 2 mjeseca. Je li ovo tvoj najkompleksniji nastup do sada? Da, jeste. Zato sam se toliko potrudila, toliko sam sebe dala, jer prosto mora sve da bude savršeno, jer stvarno prvi nastup u tako velikoj bini, prvi nastup u Beogradu i prvi toliko kompleksan nastup, tako da... Ne, radujemo se, baš smo sreći zbog tebe. Hvala. Koga si sve dovela da te gleda kao podršku? Cijela porodica je došla doslovno i drugarice i eto, svi su tu da me podrže, tako da baš mi je drago i daću sebe još više zato što znam da me oni gledaju. Sjajno. Pored ovoga, ok, pripremala si se za Music Week, a šta dolazi sljedeće? Koji su ti planovi za leto? Bukvalno radim svaki dan, imaću i po 2 nastupa dnevno, idemo prosto na more, tamo znaš već kako ide, da. Tako da to je sad neki plan, ja ću se potruditi da uspijem da izbacim neku pesmu, imam jednu u planu, to je duet jedan u pitanju, tako da eto, punom parom se radi. Izbacila si još jedan duet sa Henijem. Da. Čuli smo da je tebi ova omiljenija. Yes. A kaži nam, kako ste uopšte došli do ideje da ponovite nešto što je već toliko dopralo do srca publike, što je već napravilo toliki uspeh? Kako ste uspeli da, kako ste odlučili da rizikujete da pokušate da uradite to još jednom? Kada smo napravili Savu i Dunav, mi smo zapravo, kod tamo je bila gotova pre Savi i Dunava. A, stvarno? Da. To niko ne zna, ta pesma je bila gotova mnogo pre Savi i Dunava i još je bilo ono, da li ćemo da izbacimo prvo Savu i Dunav ili ovo, da li ćemo istom danu da izbacimo obe, pa je tu bilo komplikacija milion i na kraju smo odlučili da izbacimo prvo Savu i Dunav, da vidimo kako će to prođe i onda prosto nekako prirodno je došlo da izbacimo još jednu pesmu, tako da je to bila sledeća pesma. Je, sjajno. A sad za leto, ako budeš izbacila još neku pesmu i taj duet koji nadolazi, je li opet nešto sporije, baladično? Ne, i ne, ovo je nešto totalno drugačije. Tako da mislim da su ljudi već od mene navikli da svakog mjeseca izbacim neku drugačiju pesmu. Tako da ovo je totalno drugačije, znači nebo i zemlja što se tiče pesama sa Henijem i ova, ne znam, ne smem da kažem s kime. za malo, htjela sam. Yeah. Aj, kaži mi, kako ti napraviš taj balans između autentičnosti i komercijale? Kako i dalje isplivaš ti kao ti, a opet gledaš da ostaneš u okvirima nečega ne znam, što je komercijalno? Ne znam, ja se stvarno trudim i nekako to uvek samo dođe na svoje. Mislim, ja generalno i pravim muziku sa mojim drugarima iz generacije, ali pokušavam i da, da nađem od drugih izvođača, odnosno od drugih producenata, ali da to uvek nekako ima to nešto što će, da će ljudi mene moći da prepoznaju, da mislim da to više možda do mog glasa, koji je takav kakav je, da možda nekako šta god otpevam, opet će ljudi znati da sam to ja. Da. Tako da mislim da možda više do toga. Da. Pošto stvarno svaka pesma mi je drugačija. Hvala ti puno. Hvala ti. Jedva čekamo da vidimo nas. Hvala puno. Bićeš divna s nama. Hvala ti. Ćao, sljedi, to je bila Breskvica. Idem dalje, šalješ mi lehtira da znaš kakvo je stanje. Noćas odlazim, a ti upali baklje, neću ništa manje. Požuri dan će, a ja moram dalje.